Rasim Ljajić saznao je tragičnu istinu da je njegov prijatelj i bliski stranački saradnik Branko Gogić poginuo juče u saobraćajnoj nesreći u kojoj je i sam Ljajić zadobio teške povrede. Supruga je jutros posetila Rasima u kliničkom centru u Nišu i saopštila mu je najgoru vest da je Branko, koji je imao nepunih 45 godina, poginuo juče na licu mesta. Rasim je i sam slutio da je Branko nastradao, stalno je pitao za njega, ali su mu iznova i iznova odgovarali da ne znaju šta je sa njim, jer je druga ekipa hitne pomoći prevezla Branka sa mesta nesreće koja se dogodila nedaleko od Ražnja. Svi su bili svesni da mu ne mogu više lagati, ali i da je imao povreda koje je zadobio jak da može podneti najgoru vest, pa su odlučili da mu to supruga saopšti kao najbliža. Ostavljena je sama sa njim u sobi da bi mu rekla da je Branko mrtav. Teško je to podneo, kako je supruga prenala medicinsku osoblju, ali se i nekako sabrao i pred lekarima i sestrama izgleda potpuno staloženo, uopšte ne govori o tome, kaže izvor.